Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković i vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Tema naše večerašnje emisije Otvoreni ekran jeste bezbednost dece u saobraćaju. Večeras govorimo o deci i mladima kao jednoj od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. U našem gradu postoje jedno udruženje koje se veoma aktivno bavi na promociji bezbednosti dece i mladih u saobraćaju. To što se oni time bave, to znači da organizuju različite edukacije, predavanja i radionice za naše osnovce, od onih najmlađih koji po prvi put krenu sami u školu, pa do onih starijih koji se pripremaju za neke ozbiljnije poduhvate u saobraćaju. Drago mi je da večeras u emisiji Otvoreni ekran pozdravim svoju gošću, a ona je predsjednica Centra za unapređenje bezbednosti u saobraćaju, Dragana Marković. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, bolje vas našli. Evo, za sam početak razgovora, ja sam pomenula šta je tema naše večerašnje emisije i mi ćemo se uglavnom baviti sa svim onim što nosi bezbednost u saobraćaju, naročito kada se govori o deci i mladima i sa svim izazovima sa kojima se ti naši mladi sugrađani susreću. Ali ono što, evo, za početak emisije možemo da kažemo, s obzirom da ste evo prvi put u našoj emisiji Otvoreni ekran, možemo da kažemo nekoliko reći o samom udruženju, odnosno o Centru za unapređenje bezbednosti u saobraćaju. Tako je. Centar za unapređenje bezbednosti u saobraćaju je udruženje građana koje je osnovano sa ciljem da se ostvari cilje u stvari iz oblasti bezbednosti u saobraćaju, kako kroz edukacije, tako i kroz istraživanja u ovoj oblasti, što je i osnovni cilj da se poveća bezbednost učesnika u saobraćaju. Da li se određeno bavite baš decom i mladima ili uopšte svim učesnicima u saobraćaju? Svim učesnicima u saobraćaju, znači nisu u pitanju samo mladi. Da, ali mi večeras govorimo... Mi govorimo večeras o deci. O deci i mladima. Vaše udruženje se nalazi u Novom Sadu? Tako je, udruženje je osnovano u Novom Sadu, Vuka Karadžića. Da. Koga okupljate vi sve u udruženju? Ko su ti ljudi koji se zalažu za veću bezbednost svih nas u saobraćaju? To su uglavnom stručnjaci, isključivo stručnjaci iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Znači, rad sa njima može samo da da prave rezultate. Dobro, evo, povod zbog kojeg vi večeras zapravo gostujete jeste jedan projekat koji vi realizujete i zapravo on se tiče jedne edukacije koju vi sprovodite za nastavnike i učitelje u osnovnim školama. O kakvim je tu edukacijama zapravo reč? Tako je, Centar za unapređenje bezbednosti u saobraćaju i kompanija Anzor Engineering uz finansijsku podršku Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima Grada Novog Sada, tako je, u četvrtak i petak, dakle 2. i 3. novembra u amfiteatru sportskog i poslovnog centra Vojvodine organizuje jedan stručni skup pod nazivom Učitelji kao uticajni faktor na bezbednost dece u saobraćaju i nastavnik kao uticajni faktor na bezbednost dece u saobraćaju. Dakle, to je namenjeno nastavnicima i učiteljima? Tako je, to je namenjeno nastavnicima i učiteljima osnovnih škola. Ono što je cilj ovakvog jednog skupa jeste svakako da je on namenjen učiteljima i nastavnicima kako bi se uticalo na povećanje bezbednosti dece u saobraćaju. Zapravo, oni su ti koji, osim naravno roditelja i okruženja dece, takođe treba da utiču na ponašanje. Tako je, znači ulogu pored svakako porodice i roditelja imaju svakako i škola, odnosno sam stav učitelja i nastavnika, jer on tako može samo da sa svojim nekim ličnim iskustvom utiče na povećanje bezbednosti dece u saobraćaju. Što to znači? Ja se sećam kad sam ja išla u školu, onda se tu i ima tih nekih lekcija koje se bave i u nižim razredima osnovne škole i u starijim razredima osnovne škole. Ima nekih lekcija koje se bave bezbednošću, pa onda učimo znakove, pa pravila i tako dalje. Dakle, to jeste već obuhvaćeno onim programom koji je već ministarstvo odobrilo i raspisalo, ali šta je ono što bi bio neka vrednost više koju vi sad ovim seminarom, odnosno ovom edukacijom dajete tim učiteljima? Dakle, osim onog što oni redovno već uče sa svojom decom, šta je ono što ćete vi njih baš posebno naučiti i motivisati da oni decu pravilno nauče ponašanje? Dakle, pre svega je potrebno podići svest
svest, njihovu svest, tako da bi ona mogla da doprinese i povećanju bezbednosti dece u saobraćaju. Dakle, ako mi dignemo samu svest učitelja i nastavnika da je bezbednost saobraćaja izuzetno važna, onda mi tako možemo samo da utičemo na bezbednost dece u saobraćaju. Kao što sam malo pre rekla, pored naravno roditelja, tu je svakako glavnu ulogu igraju i učitelji i nastavnici. A zašto deca spadaju u najugroženiju kategoriju? Deca spadaju u najugroženiju kategoriju učesnika u saobraćaju pre svega zato što su deca, da kažem, u saobraćaju najviše izložena kao pešaci, biciklisti i putnici u automobilima. Dakle, oni još uvijek nemaju starosni uslov da upravljaju vozilom, tako da oni najviše stradaju kao pešaci, biciklisti i putnici u automobilima. I dakle, samo rad sa njima samima treba da bude konstantan i da se, da kažem, podigne svest kako bi se povećala bezbednost učesnika, odnosno dece u saobraćaju. Da, kad govorimo o deci, nekako opet nisu ni sva deca ista, jel? Ona, baš mala deca, da ne kažem prvaci, pa do četvrtog razreda, oni su baš mali, ovi već od petog do osmog, podrazumeva se da već znaju neka osnovna pravila ponašanja u saobraćaju, tako da pretpostavljam da i te edukacije koje vi radite, a radite osim ove koja će biti sad u četvrtak i petak, dakle, radite neke druge edukacije sa decom. Dakle, koliko se razlikuju ti programi za njih i šta je ono na šta treba posebno skrenuti pažnju ovim mlađima, a šta je ono što treba posebno skrenuti pažnju ovim starijima? Da, svakako da su uzrasti različiti, znači od prvog do četvrtog imamo od petog do osmog. Tu su u pitanju različit nivo dece. Naravno, shodno tome, na ovom stručnom skupu teme su tako i definisane u zavisnosti od starosne, da kažem, dobi, tako su teme i prilagođene za ovaj stručni skup. Ali šta je ono na što treba se obratiti pažnje kad se govori o deci baš na primer? Dakle, da, svakako, akcenat je znači stavljen na bezbednost saobraćaja. Da. Tako da, sa mladima je potrebno raditi kroz edukacije kao što mi radimo, da im skrećemo pažnju na opasnosti koje ih očekuju u saobraćaju. Nedavno smo radili i jedan projekat gde smo imali priliku da im ukažemo na opasnosti koje njih čekaju kao buduće vozače, tako da ono, to je glavni akcenat što treba da stavimo jeste šta njih čeka sutra kad budu stekli uslov da budu aktivni vozači. Šta je to što ih čeka? Zašto je to tako strašno? Sad kad to tako kažete, zvuči kao da ih sad čeka nešto jako strašno. Mladi, oni su skloni alkoholu i vožnji pod dejstvom alkohola i drugih psihoaktivnih supstanci i to je takođe brzina kao jedan od najčešćih uzroka nastanka saobraćajne nezgode, potom nekorišćenje zaštitnih sistema. Takođe, zaštitni sistemi u koje spadaju sigurnosni pojasevi i kacige. Dakle, to je onaj akcenat na koji mi stavljamo mladima uzrastu od 16 do 24 godine, da pre nego što polože i steknu neko kasnije vozačko iskustvo, da imaju neko predznanje kad uđu u saobraćaj. Da, da. Znači, pa znaju oni da, šta je ono da. Što, na što treba da obrate pažnju. Da. Svakako oni već i kad polažu za vozački ispit znaju za to. Neko im već kaže treba da se vežeš čim sedneš u automobil, ne sme se naravno voziti pod dejstvom alkohola. Tako da, dakle, znaju oni to sve već. Nije da oni dobiju vozačku dozvolu, a da to ne znaju. A zašto je važno onda baš pre tog samog polaganja i pre svega raditi s njima? Oni to znaju, oni su to čuli uglavnom od nekih, da je to veoma bitno, da je to bitno da ti ne voziš pod dejstvom alkohola kako ne bi ugrozio sebe i druge. Ali mi njima na vršnjačkoj edukaciji pustimo snimak konkretne situacije koje se dešavaju u realnosti, onda oni sa jednom izuzetnom porukom po završetku te edukacije odu i stvarno razmisle, pa onaj učesnik u saobraćaju, da kažem, ko se nije vezao i kome je pojas smetao, on stavi prst na čelo sigurno, razmisli i bez obzira što se tad nije vezao, on će se vezati. Zato što mi njima kroz tu edukaciju dajemo na značaju, dajemo im konkretne
konkretne snimke iz realnosti koje se dešavaju, da ne misle samo meni to u saobraćaju, baš neće meni da se desi. Kakve su ti snimci? Šta oni zapravo prikazuju? Sreka neke realne situacije? Pa dakle, snimci su bazirani na ovome što sam malo pre rekla. Vožnja pod dejstvom alkohola, prekoračenje brzine, korišćenje, odnosno nekorišćenje sigurnosnih pojaseva i kaciga. To je ono na što su bazirani snimci. Da li im kažete neke podatke o tome koliko to može da spasi našu glavu? Naravno, damo im uglavnom poređenje što se tiče brzine, damo im nevezivanje sigurnosnog pojasa, kako to izgleda. Tako da, dajemo im neke primere, naprimjer za sigurnosne pojase, ako se neko, naprimjer, ne veže pri brzini od 50 km na čas, ako se ne veže, to je isto kao da on skočio sa drugog sprata. On to ne zna. Možda je negde i načuo, ali je zaboravio. Samim tim ih vratimo na onaj pravi put, pa ne bude više tako. Koliko dugo traju te edukacije? U zavisnosti od projekta. Vršnjačka edukacija, zadnju koju smo radili, jeste pod nazivom U saobraćaj bezbedno vršnjaci i ona je trajala otprilike 10 dana. A mislim koliko dnevno traje? To dan, dva, tri, pet? To uglavnom traje u jedan do dva školska časa. Znači sve zavisnosti od škole, da li njih puno, da li oni mogu da nas isprate za taj jedan čas ako vidimo da nije dovoljno. Znači to su uglavnom dva školska časa, ali preko toga ne. Da. E kako birate te koji će da učestvuju? Da li se oni sami prijavljuju ili imate neki kriterijum? Da kažem, ovaj projekat što je bio poslednji, a i prvi u saobraćaju bezbedno vršnjaci, birani su učenici tako da iz svake škole po dvoje delegiranih prisustvuje toj vršnjačkoj edukaciji, jer bi oni samim tim stekli znanje koje će moći da prenose kasnije svojim vršnjacima, odnosno vršnjačkoj populaciji. Oni su prvi razred srednje škole, tako da rad sa njima ima još dosta, oni će biti u školi još 3 godine, tako da imat ćemo jednu grupu formiranih. A zašto su važni ti vršnjački edukatori? Što oni zapravo rade? Vi ste rekli, svake škole ste uzeli, svake srednje škole, ali tako, tih što su bili prva godina, uzeli ste po dva učenika, a šta je zapravo sada, nakon što su završili te edukacije, šta je sad njihov zadatak, da tako kažemo? Sad kad smo završili ove vršnjačke edukacije, oni su naravno obučeni, to sam već rekla. Kroz sledeće projekte koje budemo radili, trudit ćemo se da, ako budemo mogli, uključimo i te edukatore koji su sad bili obučeni, tako da ćemo mi njih imati uvek tu negde da zajedno utičemo na današnju omladinu. Da, ali šta je ono što oni rade kao vršnjački edukatori sada, dakle sad kad nisu angažovani kod vas, dakle šta je zadatak tih vršnjačkih edukatora? Mislim, nije to njima zadatak, ali prosto kada se govori o terminu vršnjačkih edukatora, šta je zapravo njihovo? Vršnjački edukator je tu da svojim vršnjacima prenese neka iskustva. Znači, on je glavni tu koji će da prinese neka iskustva koje je on samim tim kroz svoju obuku koju je prošao, stekao i naravno njima. Je to neki formalan način ili nefor, kako da drži neka predavanja njima neke? Ili je to prosto onako u nekom svakodnevnom druženju, pričanju, idenju u školu i škole i tako? Pa to su, rekla sam malo pre, znači jedan školski čas do dva školska časa gde mi održimo tu vršnjačku edukaciju. U sklopu vršnjačke edukacije oni se tu obrazuju, da kažem, proširuju svoje znanje i naravno kad bude prilike za neki drugi projekat, svakako da ćemo ih imati u vidu kao jednu obučenu grupu đaka. Kada govorimo o onim mlađim, sad smo pričali kako izgledaju te edukacije za starije osnovce, kada govorimo o onim mlađim osnovcima, njima je opet nekako drugačije prilagođen taj sadržaj. Šta je ono na šta osnovcima mlađim, onim od 1. do 4. treba skrenuti pažnju? Pa dakle, osnovcima, kada su u pitanju osnovci, svakako oni su ti koji još uvek sedaju na bicikli, sami ne obraćaju pažnju, igraju se sa loptom na dozvoljenim i nedozvoljenim mestima, lopta ode na ulicu, pretrčavanje svakako. Dakle, samim tim imali smo priliku da kroz jedan projekat
sa postavljanjem poligona njima mi prikažemo pravilan prelazak preko pešačkog prelaza na raskrsnicama koje su semaforisane, na raskrsnicama koje nisu semaforisane, potom gde je dozvoljeno prelaziti kolovoz, gde nije dozvoljeno prelaziti kolovoz, takođe igranje lopte, gde je dozvoljeno, a gde nije. I šta kažu oni? Pa, uglavnom, mislim, sa njima je jako lepo raditi, zato što su oni iskreni, su dobri su i to druženje sa njima u toj sali za taj čas ili dva, njima je prelepo. Njima je prelepo. Objašnjavanje saobraćajnih znakova, što koji saobraćajni znak znači, njima je to prelepo. Dakle, njima je uživanje u svemu tome, a usput nešto i nauče, jel? Naravno, tu je ono prva stvar da oni nešto nauče, da kad sednu na bicikli, svakako znaju nešto o tome. Šta smeju, a šta ne smeju. Koliko su inače biciklisti ugrožena kategorija u saobraćaju? Mi smo sad pričali o mladima koji jesu, a kada kažem već da su i mladi, pa biciklisti? Da, pa dakle, da kažem, svaka 50. osoba koja smrtno strada u saobraćajnim nezgodama u Republici Srbiji je dete. A deca najviše u saobraćaju stradaju kao pešaci, biciklisti i putnici u automobilima. Dakle, oni su jedna izuzetno ugrožena kategorija sa kojom treba raditi. Rad sa njima iz oblasti bezbednosti saobraćaja treba da da rezultate. Dakle, da utičemo na smanjenje stradanja ove kategorije. Da li mislite da je uopšte, i vi ste išli u školu i svi smo učili te neka osnovna pravila, da li mislite da je to dovoljno? Da li mislite da naš obrazovni sistem to dovoljno radi? Ja imam utisak da oni koji ne idu da polažu za vozački ispit za B kategoriju, da ti koji to ne prođu, da oni prosto su oštećeni za jedan dobar deo pravila u saobraćaju, gde oni eventualno znaju neka pravila kao pešaci i dalje kao da ih to ne interesuje, jer prosto se njih ne tiče, ili bar oni misle da se njih ne tiče. Dakle, tu su nekako oni koji prođu te edukacije u tim autoškolama malo u nekoj prednosti. Dakle, govorimo i o kasnim godinama i o starijim ljudima. Dakle, oni su malo u prednosti jer već imaju neko šire znanje, a oni koji se ne odluče na polaganje vozačkog ispita, oni ostaju uskraćeni za brojne pravila u saobraćaju koja njima trebaju i kao pešacima i biciklistima. Ja mislim da što se tiče našeg obrazovnog sistema, ja mislim da se na bezbednosti saobraćaja dosta radi, ali mislim da je bezbednost saobraćaja tako široka oblast da uvek može bolje i uvek može da se unapređuje. Kako znanje dece u saobraćaju, tako da kažem i srednjoškolaca, a kasnije i onih koji, da kažem, opredelili su se da ne idu u autoškolu i ne polažu vozački ispit, ja mislim da postoji mogućnost da svakako možemo njihovo znanje, da kažem, ne njihovo znanje, nego da mi utičemo na njihovo znanje, da ih obrazujemo što se tiče bezbednosti u saobraćaju i njihovog učešća. Da, iz nekog mog iskustva, a i tako neka pravila, kažu uvijek je vozač automobila kriv. I time nekako ovi učesnici, drugi učesnici u saobraćaju, biciklisti i pešaci, i mlađi i stariji, nekako kao da su, kao da im je ta odgovornost malo smanjena i onda se mogu lagodnije ponašati. Imate li vi takav utisak? Da li je to stvarno tako? Ja opet mislim da sa nekim predznanjem ako uđemo u saobraćaj, da li kao pešak ili biciklista, da mi samim tim možemo dosta da utičemo. Dakle, kad bi svako od nas poštovao saobraćajne propise i određena pravila, samim tim bi mi i stradanje u saobraćaju. Tako je, svi znamo da se pravila trebaju poštovati, a ono drugo kaže pravila su tu da se krše. Kada žurimo u školu, kasnimo na čas, žurimo na posao, žurimo da utrčimo u autobus koji već kreće sa autobuskog stajališta, onda tu nekako smo opet skloni da malo prekršimo. Da malo prekršimo pravila, da, skloni smo da prekršimo pravila, ali opet ne znamo mi šta nam ta jedna sekunda može promijeniti u životu. Opet, i kad zakasnite negde, bolje da ste zakasnili nego da niste stigli, da kažem, nikad. Tako da, vi ste rekli da su pravila tu da se krše. Da, ne mislim bukvalo tako, ali kaže se tako, jel? Tako se kaže, da. Ali svakako ja opet akcenat stavljam na poštovanje saobraćajnih propisa. Bolje zakasniti 5 minuta nego zakasniti za ceo život. Šta su najčešće pitanja koja vam postavljaju na tim edukacijama i ovi osnovci i srednjoškolci? Šta je ono što njih interesuje? Jer posebno da ste vi na te edukacije došli s nekim svojim
pripremljenim programom, prezentacijama, filmovima i tako dalje. A što je ono što njih interesuje? Tako je, mi smo na svakoj vršnjačkoj edukaciji, naravno imamo pripremljen materijal koji njima prezentujemo i koji im puštamo, ali ono što, da kažem, najčešće njihova pitanja budu usmerena na brzinu. Da li je 50 km na čas isto što i 60? Njima to u principu znači isto, a u saobraćaju, u vožnji baš i nije tako. Tako da oni više, kad im pokažemo neke stvari kroz, da kažem, video snimke, što se tiče brzine, kad im ispričamo posledice saobraćajne nezgode sa povećanjem brzine, onda se oni već tu zapitaju. Dakle, takođe korišćenje mobilnog telefona. Svi oni koriste mobilni telefon u saobraćaju, daleko od toga, ali opet kad im kažemo da to korišćenje mobilnog telefona na raskrsnici, na pešačkom prelazu može da smanje njihovo pažnje za 70%, onda se oni zapitaju gde mi odlazi 30%, da razmišljam, a nemam dovoljno... Sad ste pomenuli da je značajna ta razlika između 50 i 60, pa evo verujem da verovatno i mnogi naši gledalci ne znaju i da malo požure, iako je 50 ograničenja, ali ovde možda se vozi i 60, jel? Pa tako je. Pa malo požure. Pa da, 50 i 60 km na čas svakako da nije isto. Kako kaže stari zakon o bezbednosti saobraćaja, brzina je bila ograničena u naselju na 60, stoga je smanjena na 50 po novom zakonu koji danas važi iz razloga što 90% saobraćajnih nezgoda koji se desi sa pešacima je upravo u naselju. Dakle, mi sa smanjenjem brzine sa 60 na 50 km na čas možemo da smanjimo i posledicu saobraćajne nezgode. Ako je pešak udaren pri brzini od 60 km na čas, postoji 70% šanse da će on da umre. Ako je udaren sa smanjenom brzinom za 10 km na čas, postoji 80% šanse da on preživi. Dakle, sa smanjenjem brzine mi svakako možemo da smanjimo, što jeste cilj, posledicu saobraćajne nezgode. A koliko su pešaci edukovani o tome kako treba da se ponašaju u saobraćaju? Što se tiče, što sam ja imala iskustvo kroz ovu vršnjačku edukaciju, što se tiče ove brzine od 50 i 60 km na čas i uopšte na ovoj brzini, rekla sam i malo, pre njima je to sve isto, da li vozio 50, 60 km na čas. Kad im dam poređenje na autoputevima gde su brzine mnogo veće, za duplo, koliko je automobilu potrebno da se zaustavi, onda ostaje ono... da se oni zapitaju da li je to stvarno tako. Koliko uopšte mladi u tom periodu razmišljaju o tome da su oni zaista ugroženi, da time što će preći ulicu van pešačkog ili istrčati ispred gradskog autobusa ili razno razne situacije sam i sama viđala. Dakle, koliko oni uopšte razmišljaju o tome da su oni sad tu u nekoj opasnosti i da neko drugi treba da bude na oprezu zbog njih? Ne mogu da kažem, opet poštujemo one koji razmišljaju, naravno... Da, generalizacija. Generalizacija je, da. Tako da ja mislim da što se tiče pešaka, da su oni dosta, da kažem, ako ne obučeni kroz, da kažem, autoškolu, onda svakako da su negde čuli o tim nekim opasnostima koje mogu da utiču na njihovu bezbednost u saobraćaju. Tako da mislim i da ovo vršnjačka edukacija koju mi sprovodimo, mi samim tim utičemo na te iste pešake. Kada se ta deca odluče da postanu i biciklisti u jednom momentu, kada oni zapravo mogu da počnu da voze bicikli? Šta kaže pravilo? Da li postoji neko pravilo? Da, sa 12 godina. Sa 12 godina, ne može pre. Samostalno da voze bicikl. Samostalno, da. Dobro, i kada se oni odluče sa 12 godina, šta je ono što oni moraju da znaju sa 12 godina? Dakle, to je već neki 5. i 6. razred, je li tako? Da, to je 5. i 6. razred. 5. i 6. razred, jeste. Šta je ono, evo sad verovatno gledaju mnogi roditelji, šta je ono što ta deca zaista moraju da znaju da bi, eto, bila... i ole bezbedna u saobraćaju? Pa, uglavnom, oni kad sednu na bicikli, uglavnom, tamo u naseljenim mestima gde nema, da kažem, biciklističke staze ili trotoara ili nešto, oni uglavnom bicikli voze po putu, što ni malo nije bezbedno. Dakle, potom, ono što je bitno, da budu osvetljeni.
ako već voze bicikli, ne, naravno da ne bi smeli, takođe je bitno da budu osvetljeni, dakle da imaju svetlosne zaštitne sisteme. Takođe, uz prisustvo... Je li to i noću i danju ili samo noću? Tako je, i noću i danju moraju da budu osvetljeni u zavisnosti od vremenskih uslova. Dakle, ako je smanjena vidljivost na kolovozu, dakle, bez obzira što je dan, oni svakako moraju imati upaljena svetla. Takođe, ako nemaju ispunjen starosni uslov, oni moraju da se kreću uz prisustvo neke starije osobe, na primer, da ne idu sami upravo iz razloga kako ne bi ugrozili sebi života i, da kažem, drugima, učesnicima u saobraćaju. Dakle, to je nešto minimalno onako što se mora znati da bi se selo da se vozi biciklo. Dobro, koliko, inače, vi ste pomenuli neke statistike, da li imamo neke podatke sad za ovu godinu? Da li se broj tih stradalih mladih u saobraćaju? Ne moramo sad tačno govoriti u broj, ali, dakle, kakav je trend? Pa trend je što se tiče stradanja da u periodu u prethodnih 10 godina na teritoriji Republike Srbije u saobraćajnoj nezgodi život izgubi oko 18.000 ljudi. Za godinu dana? Za 10 godina. Za 10 godina, da. Što se tiče 2015. godine, tu je život izgubilo oko 680 osoba. Ono što je cilj bezbednosti saobraćaja jeste da se taj broj iz godine u godinu ne povećava, nego da se on smanjuje. Znači, glavni cilj i zašto se zalažu stručnjaci iz oblasti bezbednosti saobraćaja je da se upravo broj poginulih iz godine u godinu smanjuje. I? Naravno, to se može, ako bi smanjili broj saobraćajnih nezgoda, smanjili bi svakako i broj poginulih učesnika u saobraćaju. Da. A da li se taj broj smanjuje? Ja se nadam da da. Dakle, nemamo nekih tačnih podataka o tome. Mislim, kakav je trend, da li uopšte... Jer znam sad, evo, u poslednjih nekoliko godina pojačane su i te akcije policije, saobraćajne policije i kontrole i vezivanja pojasa i vožnje pod dejstvom alkohola i edukacije su nekako učestvale i sa onim pijanim naočarima i sa vezivanjem dece u autosedištima. Dakle, nekako se angažovala cela javnost da se to... Jeste, dao se baš neki crveni alarm, što je jako dobro, jer sa takvom preventivom i preventivom mi možemo da utičemo svakako na broj poginulih u saobraćaju. Pomenuli ste, kad smo pričali o mladim, o upotrebu mobilnog telefona i to jeste nekako uvek onako tema i kad je to uvedeno, znam da su se mnogi žalili i bunili i tako dalje. Dakle, sada po zakonu je zabranjeno korišćenje mobilnog telefona u smislu držanja, ali se smije razgovarati na mobilni telefon. Tako? Nije tako. Nije? Nego? Korišćenje mobilnog telefona u saobraćaju je zabranjeno za vozača. Naravno, korišćenje mobilnog telefona smanjuje opažanje naše da mi u saobraćaju možemo da prepoznamo određene situacije i da odreagujemo na iste. Što se tiče, ja uvek dam primer vršnjacima, kad prelaze ulicu, idu do škole, nalaze se na pešačkom prelazu, njima zazvoni telefon u tom trenutku. Obično pitam koliko će se njih javiti u tom trenutku kad prelaze pešački prelaz. Uglavnom je to veliki broj, veliki procenat. Opet idem i ka tome da neki od njih neće ni da kažu, a znam naravno da će da uzmu telefon i da odmah odreaguju na njega. Ono što je, naravno, što se tiče korišćenja mobilnih telefona, važno da kažemo da je ono zabranjeno kako korišćenje mobilnih telefona, tako i korišćenje slušalica prilikom vožnje bicikla. Nećemo moći da vidimo, da čujemo da li nama neki automobil svira, još pogotovo ako baš pojačamo muziku pa idemo tamo gde smo naumili. A što se tiče vozača automobila? Što se tiče vozača automobila, korišćenje mobilnih telefona je takođe zabranjeno i drugih sredstava za komunikaciju kao što su slušalice. Samim tim smanjuje opažanje njihovo i... Tako da je svakako korišćenje mobilnog telefona je opasno u saobraćaju, definitivno. Da. Pomenuli ste i vezivanje pojaseva, pa neki hoće, neki neće, iako je zakonom propisano da se to mora, ili sam i tu pogrešila, ali mislim da sam u pravu. Dakle, jeste zakonom propisano, ali često ljudi baš razmišljaju, pa dobro, mi to baš nije bitno, malo me to sad steže, obukla sam debelu zimsku jaknu, pa me to pritiska i razno razne sad drugi razlozi zbog kojih građani nađu
opravdanja da to ne rade. U svakom slučaju pravilo se poštovati moraju, a koliko opravdanja imaju takva ponašanja? I sad, osim toga što će možda platiti kaznu ako ih policija uhvati, dakle, nije to jedini razlog zbog kog treba to da rade? Tako je. Mi uvek na našim vršnjačkim edukacijama koje sprovedemo, uvek ih pitamo da li se vežu zbog sebe ili zbog zakona. Tu su opet odgovori podeljeni. Ono što svakako im stavljamo akcenat da korišćenje sigurnosnih sistema, odnosno sigurnosnog pojasa, svakako može da spriječi posledicu saobraćajne nezgode. Vezivanje sigurnosnog pojasa, mi nećemo uticati da li će se nezgoda dogoditi ili ne, ali mi možemo da utičemo na posledicu, posledicu saobraćajne nezgode. A posledica je šta? Posledica saobraćajne nezgode može biti poginulo ili povređeno lice. Dakle, ako je u pitanju saobraćajna nezgoda sa smrtnim ishodom, šta bi se desilo da je vozač ili putnik u automobilu bio vezan. Dakle, što se tiče videoklipa koji smo im puštili na vršnjačkim edukacijama, vezan je za sigurnosne pojaseve, jeste da se u automobilu nalaze 4 osobe, 3 osobe su vezane, jedna osoba koja se nalazi iza vozača nije vezana. Posledica takvog sudara koji smo mi njima, naravno klip koji smo im pustili, posledica je da je ta osoba koja nije bila vezana u automobilu se kretala kao ping-pong loptica i pobila svo troje ljudi. Tako da, korišćenjem sigurnosnih pojaseva mi smanjujemo posledicu saobraćajne nezgode. I po sebe i po druge, ako sam dobro razumela. Tako je, tako je. Znači, da je ta osoba bila vezana, svakako da to troje ljudi koji su se nalazili u automobilu ne bi poginuli. Kako stojimo, da tako kažem, sa vezivanjem pojaseva na zadnjim sedištima? Na zadnjim sedištima, da kažem, statistika je, da kažem, poražavajuća u odnosu na druge zemlje. Tako da, ono koliko je, kad im kažemo koliko je bitno vezivanje pojaseva na prednjim sedištima, oni uglavnom kažu na zadnjim sedištima se ne vezujem zato što sam bezbedniji jer imam ispred sebe sedište, nasuprot. Opet im naglasimo da nije on bezbedan ako ima sedište ispred sebe, nego da mora da veže pojas kako ne bi za posledicu imao. Meni se čini da u našem društvu to baš nije tako zaživelo, vezivanje pojasa na zadnjem sedištu. Nekako prosto mislim da je kad se neko veže da se svi onako zgledaju kao šta se sad vezuješ, niko se ne vezuje, jel? U društvu u kojem se ja krećem, to nije tako. To nije tako, jel? Tako da, u principu, mi stavljamo akcenat na to nazad vezivanje i mislim stvarno da smo uticali na to. Tako da, u mom društvu nisam baš nešto primetila da se tako okreću i gledaju kad se neko veže nazad, pa čak i u taksiju ako se nalazi. Da. Evo, nemamo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja. Ono što još želim da vas pitam jeste, evo, najavljene su neke izmene u zakonu o saobraćaju. Nećemo sad govoriti o tim izmenama, ali je najavljeno pooštravanje nekih kazni, nekih poštovanje nekih pravila. Da li vi mislite da je to pooštravanje veće kažnjavanje tih nekih praktičnih stvari, a manje kažnjavanje nekih, ajde kažem, papiroloških stvari, tipa istekle vozačke dozvole ili tako nešto? Da li mislite da to i dalje ide u tom smeru povećanja bezbednosti, da se mi jedino možemo edukovati i vaspitati ako nas neko... Ako nas neko kazni. Da li se možemo vaspitati? Pa svakako da ima i ta kategorija građana koji idu ka tome da se vežu samo da ne bi platili kaznu ili da ne voze pod dejstvom alkohola. Što se tiče te neke statistike, ja bih rekla da svakako danas u tom društvu u kojem se krećemo svakako da moramo da stavimo akcenat ako ćemo ih prisiliti, da kažem tako, da se vežu, kako ne bi li platili kaznu, nek se vežu i zbog toga. Ali opet je prva stvar zbog koje trebaju da se, na primjer, vežu je zbog sebe. Ako voze pod dejstvom alkohola, ne smeju da voze. To je činjenica da ne smeju. Do 0,2 promila. Tako da, što se tiče toga, ja bih rekla da svakako
bezbednost saobraćaja i bezbednost učesnika je na prvom mestu. Pomenuli ste sad 0,2 promila, to se uvek, kad se govori o tome, to se uvek nekako ljudi preračunavaju u količinu pića koju su popili. Ima li tu nekog proračuna? Pa nema tu nekog pravila. Jedno standardno piće ne znači da će isto odreagovati na mene i vas. Ne znači da će isto odreagovati na mene i na mušku osobu. Dakle, to je sve već individualno. Ne znači, ako smo popili, na primjer, za jedan sat jedno pivo, i nije isto kad smo popili to isto pivo za, da kažem, 5 minuta. Dakle, sve je već individualno. Činjenica je da svakako, što se tiče žena, zbog procenta masnog tkiva, ono više upije alkohol, za razliku od muškaraca, ali jedno, eto, da kažem, standardno piće. Standardno piće je već 0,2. A ona priča o tome da ja kad vozim, onda pa, ja kad pijem, onda paživije vozim? Zabluda. To je samo zabluda. Dakle, sa konzumiranjem alkohola mi smanjujemo mogućnost upravljanja, sposobnim upravljanjem. Pa nije to zabluda, mi smanjujemo mogućnost, ali je moguće da smo mi pažljiviji, pošto smo svesni da smo popili. Svesni smo da smo popili, ali ne znači da ćemo isto odreagovati na iste situacije kao i kad smo trezni. Iako odreagujemo, opet će nam, da kažem, trebati duže vremena nego kad smo trezni. Tako da je to samo kad madalačka zabluda puni adrenalina i sve da je brzo, svakako da konzumiranje alkohola i dokazivanje u društvu, a sedanje pritom za volan ne igra baš neku ulogu. Kada je reč, još samo evo da spomenemo na samom kraju, da, uglavnom su ti osnovci mlađi, naši mlađi sugrađani, pešaci i biciklisti, kasnije postaju i vozači automobila, ali i vozači motora. To je takođe jedna od ugroženih kategorija u saobraćaju. Da li i taj segment negde obuhvatate ili ne? Tako, da. Uz teme koje sam rekla, alkohol, brzine, tu su, rekla sam malo pre, i nekorišćenje zaštitnih sistema, znači sigurnosnih pojaseva i kaciga. Opet akcenat stavljamo naravno i na kaciga, da nije dovoljno samo da na motor stavimo kacigu, nego da je i vežemo, kako bi u slučaju saobraćajne nezgode, prilikom pada sa motora, ta kaciga dala rezultat. A ne da je stavimo tako da nam stoji na glavi, a nije vezana, onda ona nema nikakvu funkciju. Znači, ako je već stavljamo na glavu da ona ima neku funkciju, da je pravilno vežemo, da ona stoji na glavi onako, da nam ne smeta, a da smo samim tim zaštićeni. Osim kacige, šta je još problem sa motoristima? Zbog čega oni spadaju još u jednu od najugroženijih kategorija? Ima li još neki razlog? Brza vožnja svakako. Njihova ili drugih učesnika? Pa ako pričamo o motorima, onda je njihova, da, svakako. Ali motori sami kao takvi imaju mogućnost da razviju dosta velike brzine, a ako su u pitanju još i mladi, pa povežemo sa motorom, pa stavimo adrenalin i dokazivanje, pogotovo u društvu i pred devojkama, pred mladima, pa još na to i konzumiranje alkohola, svakako da je glavni akcenat da sa tim ne možemo ništa da postignemo, nego samo edukacija o bezbednosti i da vidimo kako stvari stoje u realnosti. Da nije sve u brzini, da nije sve u alkoholu, da nije sve vožnja bez kacige, da bi me neko video kad prođem. Znači, korišćenje kacige je izuzetno važno za posledicu. Evo, na samom smo kraju večerašnjih druženja. Ono što još evo možemo na kraju da kažemo jeste, šta je ono što, evo, najavili ste ovaj seminar, je li tako? Tako je, stručni skup. Stručni skup, jeste, za učitelje i nastavnike. Šta je ono što je još u vašem planu? Evo, koliko sam ja iz vašeg sad izlaganja razumela, ima tu puno toga o čemu treba da se priča i puno toga na čemu treba da se radi. Naravno, ima puno i mladih koji nisu prošli vaše edukacije i uopšte edukacije o saobraćaju. Dakle, šta je ono što imali nekih planova za neki naredni period, nekih novih ideja u najavi? Pa da kažem, ajde prvo da se, da kažem, nešto što nam skoro nailazi, to je ovaj stručni skup vezan za edukaciju učitelja i nastavnika osnovnih škola.
Rekla sam da će se održati u amfiteatru u Sportskom i poslovnom centru Vojvodine. Stručni skup će biti otvoren u četvrtak u 9 časova i učesnicima stručnog skupa na početku će se obratiti Đorđe Basarić, načelnik uprave za saobraćaj i puteve i direktor Departmana za saobraćaj na Fakultetu tehničkih nauka, profesor dr. Dragan Jovanović. Stručni skup je akreditovan od strane Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i on je namenjen, kao što sam rekla, učiteljima i nastavnicima. Po završetku stručnog skupa učesnici će dobiti i sertifikate, samim tim kao dokaz da su učestvovali na jednom stručnom usavršavanju. I što se tiče propratnog materijala, oni će takođe dobiti kako bi mogli kasnije u radu sa decom da To primene. Da. Osim tog stručnog skupa, ima li još nešto, nastavak nekih radionica, edukacija, nekih planova, projekata? Što se tiče projekata u budućnosti, svakako da smo bazirani opet na tim nekim edukacijama mladih u saobraćaju. Dakle, to je nije kraj, je li tako? Tako, nije kraj bezbednosti saobraćaja, oblast koja može puno da se radi, puno da se napreduje iz dana u dan, da kažem, i neko ko ima već neko stečeno znanje opet usavršava, ako nema da damo to znanje onako na najbolji mogući način i da to u budućnosti bude neka konstantna linija. Da. Hvala vam puno što ste bili večeras naša gošća u emisiji Otvoreni ekran. Ja sam sigurna da su naši gledalci čuli mnogo korisnih informacija. Verujem da mnogi nisu bili na tim vašim edukacijama i oni naši stariji sugrađani, ali evo lepa prilika da se podsete nekih pravila, usput i da nauče nešto novo, a i da kao prosto oni koji okružuju te mlade ljude kao bake, deke ili roditelji, takođe utiču na naše najmlađe sugrađane da ta bezbednost bude na najvišem nivou. Hvala vam još jednom što ste bili naša gošća i dođite nam opet u Otvoreni ekran. Hvala puno na pozivu. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Ostanite uz program naše televizije, a u ime kolega koje su realizovale večerašnju emisiju Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno veče i laku noć.